Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje emisije Trnovit put do ravnopravnosti. Ovoga puta govorimo o ženama borcima. Dakle, ženama koje su uspjele da se izbore sa nekim od najvećih životnih izazova. Više ćete saznati samo ukoliko ostanete sa nama. Na početku ove emisije razgovaramo sa Aleksandrom Arizanović, glumicom Kraljevačkog pozorišta i to sa posebnim razlogom. Aleksandra, pre svega, dobrodošla u emisiju Trnovit put do ravnopravnosti. Hvala ti, Sanja, bolje te našla. Hvala što si me pozvala. Pa mi se o ovome dogovaramo već duže vreme i nikako da realizujemo samim tim tu ideju, ali evo prilike dakle, da porazgovaramo o svemu onome zapravo izazovima koje si ti uspela da prevaziđeš, a to su oni najveći životni izazovi zdravstveni. Dakle, izborila si se sa jednom teškom bolešću, možemo sad tako slobodno da kažemo. Koja je konkretno tvoja dijagnoza bila, pre koliko godina se to dogodilo i kako si se ti osjećala u tom momentu kada ti je saopšteno da je to ta dijagnoza? Da, pa to je dijagnoza Hodgkinov limfom, zapravo rak limfnih žlezda. Meni je bio taj klasičan tip nodularne skleroze, znači onaj za koji je vrlo poznato u svetu i kod nas kako se leči, vrlo je delotvoran taj način na koji doktor ili to medicina tu dijagnozu ili leče, tretiraju. Ja sam tada imala 22 godine. Bila sam na trećoj godini akademije i to je bilo 2017. godine na 18. Znači negde kraj od septembra 2017. ajde da kažemo. I sad kad sam saznala dijagnozu, to je već bio trenutak 2,5 meseca nakon početka simptoma. Dakle, ja sam se onako 2,5 meseca mučila da zapravo dođem do prave osobe, da dođem na pravu adresu kod doktorke ili doktora koji će me zapravo shvatiti ozbiljno i neće pripisati moj umor ili bolove upali mišića ili ne znam ti ja čemu, nekim, kako da kažem, benignim stvarima, nego će shvatiti ozbiljno sve simptome koje imam i odraditi potrebne analize da bi se utvrdilo koja je dijagnoza u pitanju. I moja doktorka Ivanka Perčić, koju sam večno zahvalna na svemu i koja je jedna predivna osoba i predivna doktorka, toliko posvećena svim svojim pacijentima, znači ne samo meni, ja sam gledala nju kako radi s drugim ljudima. Ona je prva koja me, eto da kažemo, shvatila ozbiljno, odmah uočila da je to zapravo hematološki problem i kada mi je saopštila dijagnozu, nekako, ne znam, meni je to bilo u isto vreme, malo ambivalentno, u isto vreme mi je bilo ogromno iznenađenje, a u isto vreme sam znala da je nešto tako veliko iza svega onoga što mi se fizički događalo i psihički. I nekako u prvom trenutku, mislim, moja prva misao kad je ona rekla, pa znate kako, ovo je ipak neka vrsta raka, morat ćete da se pozdravite sa kosom, hemioterapija je način izlečenja koji mi nudimo i ja sam tad pomislila, doći će mi mama iz Amerike i vidjet će me ćelavu, jer je mama tad bila u Americi kod tetke. I to mi je bila prva misao. To mi je bilo nešto najgore kao što može da se desi. Doći će mama, vidjet će me ćelavu i pašće u nesvest. I onda sam posle, kad sam malo prodisala, kad sam malo stala sa sobom, kad sam shvatila, aha, okej, znači ja imam taj kancer, taj rak, od kog znam da su umrli brojni ljudi koje znam, brojni meni bliski ljudi. Majka moje najbliže prijateljice je također umrla od raka i nekako je to sve kad gledaš sa strane tu dijagnozu, to je prestrašno nešto. To je nešto što kosi ljude, to je nešto što muči ljude, to je nešto što je, kako da kažem, za što pomisliš, ne daj Bože da mi se ikad dogodi. Ali kad se meni dogodilo, kad sam ja bila u toj ulozi da primim tu dijagnozu i da sednem sa sobom, da izrazgovaram o čemu se radi, gde smo mi to sad, s punom svešću, onda mi uopšte nije bilo toliko strašno. I sad, taj trenutak kad mi nije više bilo toliko strašno, to je treći dan od saznavanja dijagnoze. 3 dana mi je trebalo da se uopšte dozovem, da sa sobom shvatim šta je konkretna situacija u kojoj se trenutno nalazim. I onda kad sam shvatila, bilo mi je samo jednostavno
bilo mi je jasno da postoje neke dve opcije da umrem, što mi tad nije delovalo toliko teško i, ne znam, strano, neželjeno, zato što sam ja bila u velikim bolovima i onda sam pomislila, ok, to će biti i oslobođenje od tih bolova, mada to je onako jedan naivan razlog za poželjeti smrt, ali pomislila sam, pa meni ne mislim da nas posle života čeka nešto loše, ružno, čak ni ništa, nego baš mislim da nas čeka nešto jako lepo i radujem se tome. A opet onda s druge strane, druga opcija je živjeti i ona je definitivno u tom trenutku meni izgledala bolje nego ova prva. Jer ako se desi prva, žalit će moji, ostavit ću im ogromnu ranu na srcima, na dušama i nekako drugi razlog isto što i kad nastaviš da živiš, svakako ćeš umreti u nekom trenutku. Tako da ja imam osiguranu ovu stranu, imam osigurano to iskustvo smrti, jeli? Tako da hajde da što duže živim u ovom životu sa ovim telom, sa ovom dušom. Nekako mi se učinilo da je to najbolja moguća opcija i tad se desila neka odluka u meni. Tačno se sećam kao onaj mehanizam zupčanici, oni koji rade i samo oko polako usporavaju i staju. Eto tako je meni to izgledalo unutar mog bića, jer sam ja donela odluku da ne želim više da budem bolesna. Ja sam donela odluku o isceljenju organizma i naravno duše. Tako da, eto, to je jedan opširan odgovor na ovo tvoje prvo pitanje. Ali zanimljivo je da mlada si bila, 22 godine i negde je počela ta tvoja karijera glumačka na trećoj godini akademije. Sve se nekako odvija u tim godinama onako kako samo čovjek poželjeti može, jer to su negde najlepše godine. I sigurno da si bila suočena sa velikim strahom, iako si kažeš donela tu čvrstu odluku ja ću da se borim, ja želim da se izlečim, ali da li si se preispitivala u smislu zašto se meni ovo desilo? Zašto sada kada možda eto, tek krećem u život i ispunjavaju mi se želje? Dakle, upisala sam akademiju, radim ono što volim, mlada sam, željna života. Je li bilo toga? Da, pa evo, mislim, sad ću ti reći. Ova emisija je vezana za žene borce, a ono što se meni tada dogodilo jeste da shvatim da ja ne želim da budem ni borkinja ni pobednica, niti žrtva i gubitnica. Razumeš me. Nekako mi je postalo jasno da ja ne želim da se borim protiv. Jer ja mislim da je borba i protiv ono što je doprinelo razvitku bolesti u krajnjoj instanci i u mom telu. Dakle, kod mene se radilo o tom nekom prihvatanju svega što jeste, a to prihvatanje svega što jeste nije dizanje ruku od, nego zavrtanje rukava i zalaženje dublje u srž, do srži problema, ako je moguće. Ja sam, hvala Bogu, tad imala vremena, nisam ništa morala da radim, nisam više morala da idem na akademiju, sa koje u prve dve godine skoro ni jedan dan, zapravo ni jedan dan nisam izostala. Ja sam imala dovoljno vremena da se bavim sobom na jedan iskren, na jedan autentičan način, na jedan način koji, kako da kažem, za koji je bilo vreme, koji je bio urgentan. Nisam mogla više da čekam, da žmurim, da ne gledam, da sklanjam glavu od nekih stvari koje su unutar mene radile, kao neki mehanizam koji me zapravo nakon određenog broja godina i razboleo. Kome si prvom saopštila šta ti se dešava u životu, sa čime si suočena? Je li bilo straha kako ćeš to uopšte saopštiti majci, uopšte porodici, prijateljima? Kako su oni reagovali u prvom trenutku? Pa, ja sam osjećala, na primjer, dosta straha vezano za sebe, koji se smanjio naglo kad sam donela tu odluku, jer onda mi je postalo jasno, ok, ja konkretno mogu da uradim neke stvari vezano za ovu bolest, mogu da čitam o tome, mogu da razgovaram s ljudima koji su imali slično iskustvo, mogu da razgovaram sa sobom, mogu da razgovaram sa Bogom, sa prijateljima. Dakle, ja mogu da se informišem o bolesti, da se edukujem o načinu na koji bolje može da se živi život i da se isceli telo, um, šta god. Tako da sam u nekom trenutku ja već bila mirna, ali sam znala da njima koji čuju tu vest može da bude čak i gore nego meni, zato što sam ja u iskustvu. Meni se iskustvo dešava.
To je kao da sam ja u sred tornada koji se vrti. U središtu je mirno mesto. Tako da sam ja osjećala da je meni u toj situaciji najlakše. Jer ja znam koliko me boli. Ja znam šta ću s tim bolom. Ja znam koliko se plašim i kako da taj strah, kako da iz njega kreiram nešto što konkretno može da mi pomogne u isceljenju. Ti ljudi nisu imali ništa u svojim rukama osim da se nekako trude da mi pomognu i onda je zbog toga, zato što ti kad je neko tvoj bolestan, malo stvari možeš da uradiš. Na stranu, emotivne podrške, finansijska podrška, sve vrste razgovora koje sam imala sa prijateljima, sa majkom, hrana koju mi je majka spremala dok sam bila bolesna. Znači, to su neke fizičke potrebe koje ona meni zadovoljavala, ispunjavala, jer ja u tom trenutku nisam mogla. Ali osim toga, sve te osobe su u velikoj nemoći zato što ne postoji ništa što ti možeš da uradiš, jer je isceljenje zadatak te osobe koja boluje. I meni to bilo jasno. I meni to nije bilo teško da nosim. Ali mi jeste bilo teško da im saopštim prve dve nedelje, ne znam nekako, od saznanja dijagnoze mi je bilo jako teško da pozivam ljude, da im govorim o čemu se radi. Da, jer nekako ja sam znala da nije toliko strašno, ali nisam mogla ništa da uradim da njih spasim od tog straha i užasa i jezivog osjećaja u telu koji dobiješ kad ti neko tvoj kaže da ima neku dijagnozu od koje znaš da ljudi umiru. E pa baš to sam htjela da te pitam. Obično ljudi polaze od toga da uglavnom se to dešava, ali ti si dokazala da je proces izlečenja i tekako moguć i da nisi jedina, hvala Bogu, na ovom svetu, da mnogi ljudi su izlečeni od zaista teških bolesti i dijagnoza. Što ti kažeš, to isceljenje je u nama, prosto mi moramo da razmišljamo na najpozitivniji mogući način, ali koliko je tebi trajao taj proces sam? Izlečenja, tog isceljenja. Koliko si ti morala dugo da živiš sa tim i da prosto imaš tu i energiju i hrabrost da ideš napred, dakle da ne posustaješ, da slušaš savete lekara, da veruješ da će biti sve kako treba? Pa ja mislim da isceljenje i dalje traje. Ja konstantno proizvodim zdravlje u sebi, odnosno konstantno zdravim. Nekako mislim da se to ne zaustavlja od tog trenutka. Naravno, to poprima različite oblike u zavisnosti od toga čime se konkretno u ovom trenutku života bavim, ali nekako sam proces izlečenja hemioterapijom, taj protokol, mislim da je trajao, to je 16 ciklusa, meni na po dve nedelje, znači to je 8 mjeseci. I trajalo malo duže, morali smo neke terapije da odložimo, zato što fizički ili nisam imala dovoljno neutrofila leukocita da bih mogla da izdržim terapije. Ali nekako, ne znam, meni je i tad bilo jasno da je taj prekid filma koji se desio tim zaustavljanjem, da je taj stop, nije kao stop, moraš nešto sad da uradiš drugo da bi se izlečila, nego stop, moraš drugačije, potpuno drugačije da živiš da bi uživala u iskustvu života, ali u punoći iskustva života. Znači, tu su, po tim podrazumevam, ajde reći ću samo jedan primjer, prihvatanje svih emocija koje mi kao ljudska bića imamo u svojim tijelima na ovom svijetu, što zvuči kao jednostavna stvar, ali nekako mislim da je jedna od ključnih za rad na sebi, ajde, tako da kažemo, za bavljenje sobom, za bavljenje životom, za, ne znam, za neko umeće življenja i umeće davanja, umeće primanja. Nekako, mislim da taj proces isceljenja i dalje traje. I mislim da je glavno u tome što sam ja shvatila da, mislim, to sam kao od uvek znala, ali kad iskustveno dobiješ potvrdu da je to neko uverenje koje imaš istinito, kad se iskustveno potvrdi da ja mogu sebe da iscelim disanjem, onda nekako tek, ne znam, dobiješ neku istinsku snagu, istinsko samopouzdanje, samopoštovanje, samovrednovanje sebe
u ovom životu. I ja sam i dalje na tom putu. Telo mi nekako i dok te slušam od samog početka ti si i dok pričaš o svemu tome, dakle o tim teškim stvarima kroz koje si prošla, ti si nasmejana. I ono što znam, to je priča da bez obzira na taj proces lečenja koji je trajao i bio verovatno težak, po tebe najteži i po naravno tvoje najbliže, ali da si uvek imala taj osmeh, da prosto nisi dozvolila da te bilo ko žali, sažaljeva, da si prosto negde verovala da ćeš uspeti i negde si dokazala da zapravo i ta pozitivna energija kojom zračiš ti je mnogo pomogla u svemu tome. Zapravo sam dozvolila ljudima, mislim, da me žale, da misle šta god, znači njihovo je njihovo, zapravo se nisam bavila njima. Kad sam javila svima šta se dešava, aman se uopšte nisam bavila ljudima, osim što sam babi, tati, bratu javljala kako sam. Ali nisam se uopšte bavila time, bavila sam se nekako sobom i time šta se meni sad dešava. I nekako sam dopustila, mislim, da se ne lažemo, nisam ja kroz dan prošla ovako. Bilo je i ovih trenutaka, ali zato što sam dozvolila i one trenutke u kojima šesti sat prolazi, a ja i dalje ležim u krevetu, ne mogu da ustanem do WC-a, iako mi se ide u WC, ne mogu zato što mi je previše muka i previše me sve boli. I ja ostajem i ležim tu, dišem, apsolutno sam prisutna. Izbjegavala sam da uzimam lekove protiv bolova, lekove protiv mučnine. Nekako je meni je, možda i zbog toga što se bavim glumom, a i zbog toga što sam kao osoba radoznala po pitanju životnih iskustava, koliko god zvučalo morbidno, mene je zanimala i ta mračnija strana, ta teža strana. Mislim, kako? Šta ja ne mogu da osetim bol? Mislim, ne mogu da podnesem ili ne mogu da podnesem mučninu, ne mogu da podnesem, ne znam, taj bol u kostima koji se javljao. Mislim, to su sve neke stvari koje zvuče strašno i koje jesu bile jako izazovne i bolne dok su mi se dešavale, ali sada mi neko kaže da mogu da se vratim i da nemam ta iskustva, ne bih prihvatila. Ne bih prihvatila. Meni trebaju ta iskustva. Zapravo sam shvatila i shvatam ovih posljednjih nekoliko godina u životu da pravo prisustvo i prihvatanje onoga što sad osjećam i širenje kapaciteta, sopstvenog kapaciteta za sopstvene emocije i osete u telu, zapravo je to ono na čemu ja nekako najviše i treba da radim i radim. Jer me to, čini spremnom da živim. A kaži mi, kad se desio taj moment da ti je doktorka saopštila da je kraj, da si izlečena, i kako je prosto, da li čovjek i postaje svestan da je sve to iza njega? Pa to je bio baš onako, mislim, to je bio tužan trenutak, jer je istog dana preminuo Nebojša Glogovac i ne znam, nekako je meni bilo prelepo i predrago zbog same sebe. Ja sam znala da su to rezultati koje mogu da očekujem. I znala sam, ja sam nekoliko mjeseci pre toga znala da je zaustavljeno to što mi šteti u organizmu. Ja sam samo išla ka sve većem isceljenju i sve većoj kompletnosti sebe. Ali je ta vest stigla istog dana kad je i vest o Glogovcu stigla i onda nekako, ne znam, taj dan mi je, ne znam, i dalje jako tužan. Dakle, bila su naravno pomešana osjećanja. Nisi mogla ni da se raduješ tome što čuješ. I jedno i drugo, kao i sad, baš kao i sad. Ja sam presrećena što mi sedimo ovde i razgovaramo o ovome, jer stvarno to iskustvo je neko iskustvo koje, ne da bih svima poželjala, ali sebi bih od sveg srca poželjala to iskustvo u životu i ne bih ga se odrekla ni po koju cenu, jer je stvarno bilo zaista mnogo zabave, mnogo lepote, mnogo dragocenosti u tom iskustvu i ja ne prestajem da dobijam iz tog iskustva. A onda opet, s druge strane, postoji i ta tuga zbog odlaska nekog ko je bio fantastičan glumac i, verujem, divan čovek. Kako sada gledaš na sve to? Ti si otprilike rekla ti želiš da ti se to iskustvo i trebalo da ti se desi, ali
Kako sada gledaš na svoje zdravlje? Da li si sada negde posvećenija? Dobro, kažem, bila si mlada, prosto u tim godinama i ne razmišljamo o tome toliko. Želimo sve da probamo, svuda da idemo, sve da prođemo. Prosto malo i spavamo, jer to su te godine kada prosto želiš da živiš. A sada, kakva je sada situacija? Koliko brineš o sebi, o svom zdravlju? I u fizičkom i u psihičkom smislu? U fizičkom smislu do tada i tada nisam vodila računa toliko o snu, pa možda ni o ishrani, ali pre toga jesam. I onda zaustaviti se samo na fizičkom sloju tog iskustva bilo bi mlako. Ono gde je vrelo duboko i puno jeste onaj trenutak kad shvatiš da je briga o sebi zapravo ta neka ljubav prema sebi i onda treba otkriti šta znači uopšte bezuslovna ljubav prema sebi. Šta je to za mene? Šta to znači? Ja sam shvatila da to za mene znači da polako, kako mogu i znam, možda uz pomoć glume, uz pomoć prijatelja, uz pomoć telesne psihoterapije, nekako probam da sebe oslobodim stega perfekcionizma, i tog nekog ponašanja koje je uslovljeno mišljenjem drugih ljudi. I sad to nekako, kad ga kažem, zvuči banalno. Ali ako znam da u mom telu i u mom umu to postoji kao mehanizam koji fercera bez obzira na sve, onda znam da moram da idem tamo u to mesto, da se bavim time, da pomognem sebi, da otklonim. To su kao one zavesice ili ne znam kako da kao slojevi nečega. I sad ja sam, kažem, opet i dalje na tom putu. Najmanje se to tiče fizičke stvarnosti. Više se tiče neintegrisanog emocionalnog naboja koji kao podzemna reka postoji. Tiče se uma koji je, mislim, moj je izuzetno snažan, ali nekad nije dovoljno da on bude takav da bi se neka dublja promjena desila. Jer postoji granica do koje fizičko telo može da ode, postoji granica do koje um može da pomogne telu koje u sebi ima zabeležene inpute, kako da kažem, ne samo zabeležene, to su kao neki okovi, kao neki oklop. Ja to tako nekako osjećam, u kom sam navikla da postojim do tada ili kako već. Tako da najmanje se tiče fizičke prirode stvari. Fizička priroda stvari je krajnja manifestacija svega onoga što je iza. Ja onda odlazim u to iza i mislim da se taj, šta mislim, ja i znam i mislim i osjećam da se nikad taj proces neće ni završiti. Ali mislim da ova cela tvoja priča može i tekako da motiviše sve one koji su suočeni u ovom trenutku sa upravo tim zdravstvenim izazovima i problemima koji su recimo sada u procesu lečenja, iz prostog razloga što sada ako se vratimo na početak priče, odlučnost je ta koja je tebe zapravo vodila napred, ti si donela odluku i to će tako biti, ali dešava se da nisu svi ljudi isti, da postoji i oni koji to tako ne doživljavaju, koji prosto se negde prepuste tome pa kažu pa bit će šta će biti. Jel te pitaju ljudi koji recimo prolaze kroz sve to, znaju šta si ti prošla, kako, šta, prosto žele da znaju kako bi, da li oni to mogu da primene kao ti. Šta im odgovoriš? Šta bi ti sad u ovom trenutku rekla recimo ljudima koji se u ovom trenutku leče od bilo koje bolesti? E sad, postoji nešto što je slobodna volja, jeli? A postoji, verujem, i neki trenutak za odlazak sa ovog sveta. I ja nemam pravo nikom da se mešam u odluku o odlasku sa ovog sveta. Pritom ne pričamo o mentalnoj odluci, pričamo na nivou duše. Tako da sam nakon bolesti, pokušavajući da pomognem nekim svojim ljudima, prijateljicama, profesorki koje su bile bolesne. Postoji jedan trenutak kad ništa više ne možeš da uradiš jer je duši vreme da se preseli. I
o toj strani sad neću više govoriti. Ja sam imala sreće da nije bio moj trenutak tada i ja sam to znala i meni je to pomoglo u odluci da ostanem, ali na bolji način. I mislim, ja ne mogu da kažem ljudima koji su trenutno bolesni, ali znam šta bih rekla sebi. Sebi sad, tadašnjoj sebi. Nekako, glavno je, ako mogu da kažem, voli sebe više nego ikad u životu. I ako ne znaš kako, nađi način, iskopaj, potrudi se da saznaš kako to, šta uopšte znači voleti sebe, do koje mere možeš da se voliš. Budi sa sobom u potpunosti, bez ikakvih uslova, oseti sve što jeste trenutno u tebi, što se rodilo, što se podiglo, sve te emocije, sve strahove, sva uverenja, sve što možeš detektuj i posloži. Nekako, mislim da u svakom iskustvu, ne samo u ovom, ima mnogo blaga, mislim da je bolest dar i mislim da iz toga, ako gledaš na to kao takvo, mislim da meni se i dalje nije zaustavio taj proces dobijanja, proces, kako da kažem, rasta iz sve to što dobijam i dalje iz tog iskustva je ogromno i meni služi kao gorivo za dalje. Isto mislim da nekako sve može da bude zabavno. Mislim, ja znam da je to onako malo čudna reč za upotrebiti za iskustvo raka, bolesti, bilo koje dijagnoze, ali meni je to iskustvo bilo jako zabavno. Zato što prosto toliko je zabavnih stvari koje možeš da primećuješ vezano za sebe, samo ako te zanimaš. Ako te zanima život, ako te zanima čovek, nekako ako si radoznao, u svemu tome možeš da vidiš mnogo. I da i to bude istina. Ti si naravno dosta toga rekla kada su neke lekcije koje si morala da naučiš kroz ceo ovaj proces. A onda je nastala i predstava, pošto oni koji te znaju, znaju da se baviš glumom, ali i da plešeš nevjerojatno dobro i da si nagrađena na mnogim festivalima. I moramo da pomenemo predstavu Vrpca, koja zapravo i govori o svemu tome, je li tako? Kako je nastala ta predstava? Kada je nastala? I kako si, šta je zapravo bio tvoj cilj i tvoj zadatak sa tom predstavom? Šta si želela da pokažeš ljudima? Da, hvala ti na komplimentima. Vrpca je nastala, znači imam jednu vremensku liniju u kojoj se dešava da ja imam dijagnozu. Odmah nakon izlečenja dešava se da moj tata umire od srca. I odmah nakon toga ja radim master predstavu sa mojom predivnom koleginicom i prijateljicom Isidorom Vlček. I ta tema tog master rada je umeće ljubavi. I na njeno pitanje šta ja imam da kažem uopšte o ljubavi, ja sam odgovorila jednom koreografijom, to jest jednim, kako da kažem, govornim iskazom koji sam kasnije pustila da ide iz ofa i na njega sam plesala. I tako je nastao taj prvi deo sadašnje Vrpce. To je koreografija koja se tiče bolesti, zdravlja, smrti, života, roditelja. Posvećena je tati zapravo, ali i onima koji su ostali, koji su i dalje u životu i dalje igraju ovu igricu. I nekako je prirodno, kako je interesantno to, na nagovor svoje profesorke Dijane Kozarski, koja je preminula od raka, ja sam poslala tu koreografiju na Festival koreografskih minijatura, koji se evo uskoro održava u Beogradu. I onda sam dobila tu nagradu Ohrabrenje. Ta nagrada podrazumeva da Udruženje baletskih umetnika Srbije isproducira predstavu Dvojici dvoje, dvema plesačicama.
I to se dogodilo i meni i ja imala sam izuzetnu podršku od svih tih ljudi iz Udruženja baletskih umetnika Srbije i Festivala koreografskih minijatura. To su anđeli u ovoj zemlji i jako sam srećna što oni postoje i što i dalje vidim da neki mladi ljudi poput mene svoje radove prezentuju na festivalu i dobijaju šansu da dalje stvaraju iz toga. Zbog toga je nastala Vrpca. Ja sam samo u nekom trenutku, radeći na nekoj drugoj predstavi sa mojim klasićem Milošem Lučićem, radeći na predstavi o Vlatislavu Nižinskom, trebala mi je pomoć oko neke koreografije i ja sam počela da razgovaram malo onako, baš se sjećam da je bilo bogojavljenje, ja sam razgovarala sa Bogom kao ajde pomozi mi da nađem prave pokrete za tu koreografiju, za tu scenu i onda je samo pred očima počela da mi se odvija Vrpca. Ja sam videla svoju mamu u crvenoj haljini, ja sam videla sebe kako su mi nešto gola leđa i sad ja tu nešto radim. I onda sam nastavila da gledam to, to je kao neka vizija. I baš mi je palo na pamet, ne, kao šta je sad ovo, ne tražim ti ovo, treba mi za Nižinskog. Ali onda je to nastavilo da se tako odvija pred mojim očima. I sad to zvuči onako kao malo metafizički, malo nešto nerealno, nestvarno. Ali nije, to je prosto kao jedan san, kao jedna vizija, kao nešto što, mislim, to nije slučajno. Godinama u meni raste. Rastem ja, raste sve što me je dotaklo, raste sve što mi je izmenilo život na neki način. Prirodno je da mi se javi ta slika u trenutku kad meni treba da stvorim nešto. U tom trenutku je moja glavna ideja vezana za umetnost, glavni moto za stvaranje umetnosti bio da želim da stvaram umetnost koja može da navede čoveka da poželi da živi. Jer je ta želja za životom, čini mi se ona koja te navodi da pronađeš način da ga živiš lepo. I ta želja da nekako pomognem ljudima, da ih makar malo pomilujem kroz to svoje iskustvo i kroz taj ples i kroz taj život i kroz samu tu činjenicu da sam ja, ne znam, ali tipa 3 godine pre toga bila maltene nepokretna u krevetu, ono, grčila se od bolova i mučena željom za povraćanjem, a da ovog trenutka stojim sa svojom mamom koja je, isto kao i ja, živa i zdrava i mi u ovom trenutku igramo tu predstavu nakon svega što je bilo. Nekako mislim da je ta predstava kao obe strane života, kontrasti života, sve kontre, dve strane jednog novčića. Da je nekako dokaz te dualnosti u kojoj mi postojimo i koja postoji u svemu što nas okružuje. I nekako mislim da je i za izlečenje, i za Vrpcu, i za ovu nameru moju da ona pomogne ljudima, bitno to da se prihvata i jedna i druga strana života. Imam sreću da i dalje igram s mamom Vrpcu. I da osvajate nagrade, evo ja moram da pomenem da je Podgorica, je li tako? Yes. Jedna od nagrada skorije stigla, dakle, sa festivala, negde se prepoznaje to vaše, da ta želja i da pomogne ti ta namera o kojoj ti kažeš, da prosto je prepoznaju i ti članovi žirija na mnogim ovim festivalima, ali ono što je, pretpostavljam, tebi mnogo važnije je kako doživljavaju ljudi koji dođu da pogledaju tu predstavu, kakve su njihove reakcije? Da li oni mogu da razumeju to što si ti htjela da pokažeš i ti i tvoja mama? Mislim da da. Mislim da da, jer pričamo o izuzetno ljudskim stvarima, o ljudskom iskustvu. To svi razumemo. Mislim, kolektivna svest, kolektivno nesvesno, empatija, saosećanje, sve su to neke stvari koje pomažu čovjeku da shvati onog preko puta sebe. I nekako to što ja sad mogu zajedno s mamom da im pružim to iskustvo, da ih makar malo pomilujem sa scene, nekako, malo da, znaš, ono, da imam taj osjećaj kao da im pomilujem dušu, to mi je namera. Namera mi je da se tako sretnemo u pozorištu, jer mislim da pozorište stvarno može da bude, jer je meni bilo, isceljujućeg karaktera pored svih ostalih. I zbog toga, na primjer, jeste moja mama na sceni. Mislim, to je jedan od razloga, zato što ja mislim da je ona nešto najlepše što postoji, da je ona lepota otelotvorena u ženi,
Da, naravno, ne samo fizička, razumeš me o čemu pričam. Mislim da je ona žena rođena s toliko tog elan vitala, sa toliko energije, sa toliko strasti i ljubavi prema životu, prema drugima. I njena ljubav je pomogla meni u isceljenju. Njena ljubav je mene, kako da kažem, ja stasavam sve vreme zbog te ljubavi koju u osnovi imam. I mislim da je ona stvarno nešto najlepše što može da se pojavi na sceni. I znam da je to obojeno i tim iskustvom što ja imam kao majku, ali nekako sam baš poželjela da ljudi vide to. Da ljudi vide tu jednu sasvim običnu ženu koja je zapravo puna ljubavi i koja može da podsjeti ljude na to da je život ipak lep. Tako da ta priča i mama na sceni služe nekako toj ideji i konstantno nastavljaju da ispunjavaju. A htjela sam da kažem isto da mi je mnogo drago što je moja mama sada dobila nagradu za glumačko ostvarenje. Mnogo mi je drago jer sad nije samo da od svoje ćerke dobija potvrdu i da od njenih prijatelja dobija potvrdu i od kolega, nego je sad to neka reč struke, reč nekih ljudi koji su izuzetno uspešni u svom ovom našem poslu, glumačkom, rediteljskom, i koji su procenili da ona ima taj dar i da ona u ovoj predstavi to radi na takav način da stvarno zaslužuje glumačku nagradu za to. I naravno Vrpca naziv, to je baš iz tog razloga, da. Majka i dete su uvek povezani od početka tom Vrpcom i negde nas i ne čudi što si tako nazvala predstavu. Da li ćemo uskoro opet imati prilike da je gledamo u Kraljevu? Evo, za sve one koje si možda zainteresovala sada, koji nisu gledali, pa da možda saznamo iz prve ruke da li će ponovo biti na repertoaru pozorišta. Da, nemam tačan repertoar za novembar, tako da sada ne mogu ništa da kažem, ali verujem da će biti u novembru. To je moj neki plan, ideja, da ugovorim to neko igranje sa našim pozorištem, tako da eto, ne znam, rekla bih svima da prate stranicu Kraljevačkog pozorišta, pa će tamo videti kad bude repertoar objavljen. Tebi mnogo hvala što si bila gošća emisije. Nekako mi se čini, iako je teška tema, s tobom je bilo tako lako razgovarati i verujem da si mnoge zaista motivisala da se bore u životu, pa bilo da su suočeni sa zdravstvenim izazovima ili bilo kakvim drugim, jer kao što si u jednom trenutku rekla, život je zaista lep. Pa da. I treba da ga živimo najbolje što možemo. Mnogo ti hvala još jednom, želimo ti puno uspeha u daljoj karijeri, a naravno uvek ćeš biti rado viđen gost u svim našim emisijama, jer nama zapravo i treba neko sa pozitivnom energijom. Hvala i tebi i hvala svima vama na ovome. Osnivačica udruženja Žena uz ženu i autorka knjige Ti si ta, Ana Dornik, pre 4 godine prošla je kroz izuzetno tešku i hrabru borbu sa karcinomom dojke. Nakon dijagnoze, proces lečenja obuhvatao je dug period mastektomije, hemoterapije i emocionalnih izazova, ali Ana se suočila sa svim, snagom i upornošću. Od septembra 2020. kada sam saznala da imam neku komplikovanu cistu na jednom običnom sistematskom pregledu, sećam se da sam ga odlagala danima jer, Bože moj, bilo je vruće, asfalt se topio, gužva na poslu, deca me čekaju kući, suprug da se skuva nešto za sutra i svašta nešto još što bi me odvlačilo od toga da danas pričam, odnosno da ostanem, da preživim i da danas pričam s vama ovde. I kao takva, kao jedna žena koja će svakome biti sve najpre, a najmanje sebi, najpreča, ja sam odlagala do momenta dok sam stvarno rešila da odem na taj pregled i posle par dana sam zaista daljim dijagnostikom dobila izveštaj da je to maligno i da mora da se uradi operacija. Od decembra 2020. godine kreću moje hemoterapije, završavaju se u junu 2021. godine. Tako je. I što se mene tiče, kroz taj period hemoterapije ja sam prošla zato što je tamo negde pisalo da to mora. A ja sam, kao što sam rekla, suviše volila život i volim život, da bi ja sad bila nešto hrabra i kao da izmišljam toplu vodu i da neću na hemoterapiju. Mislim, to je apsurdno.
nego sam znala da mora da se prođe kroz taj proces, ali sam svoju bolest ostavila kao čistu dijagnozu na papiru. Ja sam za mene bila zdrava onog momenta kad sam jednog jutra ustala nakon radikalne mastektomije dojke, ostavljena mi je dojka, za one koji ne razumiju terminologiju, ostavljena mi je dojka i dala sam sebi dovoljno vremena, ni previše ni predugo, da zavolim sebe tako bez dojke, a nakon toga vrlo ubrzo i kroz 20 dana, mjesec dana bez kose i rešila da zaista uživam u novom rađanju koje mi je dato. Jer možda će bizarno zvučati i krajnje morbidno, neko bi rekao, ja ni jedan dan svoje borbe s karcinomom dojke ne bih menjala zato što sam dobila priliku na novo rađanje. To je dar. Ja iz ove perspektive znam da je to dar, jer priliku za novo rađanje ne dobiju svi. Veliku podršku tokom lečenja Ana je dobijala od svoje porodice. Ipak, ključna za njen oporavak bila je i ljubav prema životu i vera u to da je moguće pobediti ovu bolest. Ona često ističe da je tokom borbe tragala za priručnikom za život, nečim što bi joj pomoglo da bolje razume i prebrodi svoj put. Ovaj unutrašnji osjećaj je bio pokretač da napiše knjigu Ti si ta, koja je danas vodič i inspiracija za mnoge žene suočene sa sličnim izazovima. Ana je kroz autobiografiju podelila svoje iskustvo sa karcinomom, ne krijući bolne, ali i isceljujuće momente kroz koje je prošla. Njena knjiga nudi psihološku i emotivnu podršku ženama, a često je besplatno donira bolnicama i institutima širom Srbije. To je bila bolest koja je bila tabu meni samoj. A mogu misliti sada, tek sad vidim koliko je generalno tabu ta bolest. Meni je bila tabu u tom smislu što ja o njoj ništa nisam znala, osim što sam znala da je moja majka imala i da je izgledalo strašno, stresno i prosto imajući tu sliku ispred sebe kao borbu moje majke, znala sam da neće biti ni malo lako. Znala sam da me čeka jedan period od 9 mjeseci koji će potpuno promeniti tok mog života. I imajući sliku, odnosno vodeći se tuđim iskustvom, ovo naglašavam, vodeći se tuđim iskustvom, ja sam sebi unapred rekla ovo će biti teško. Naravno, borba jeste teška, ali sam vremenom naučila da ne živim po tuđim iskustvima. I to je ono što zaista volim da propagiram kroz radionice koje imam i kroz promocije moje knjige, gde god se pojavim i u razgovoru jedan sa ženom, da ne živim po tuđim iskustvima. Ne slušajmo tuđe priče. Možda će Jelena proći na jedan način, ali će Marija proći na sasvim drugi način, jer svi smo mi osoba za sebe i karakter za sebe. I pobeda je stvar fokusa i odluke. Svako ima drugačiji fokus. Moj je bio da ga uvek premeštam na pozitivne okolnosti, pozitivne stvari, pozitivne ljude. Ali to je opet, s druge strane, stvar karaktera. Njena knjiga nosi snažnu afirmativnu poruku. Život je vredan borbe i svaki izazov može biti prevaziđen ako se suočimo sa njim sa hrabrošću i ljubavlju prema sebi. Ne mogu da kažem da mi ne laska kada mi kažu da sam heroina i da sam na neki posebno izvanredan način dobila svoju bitku i svašta iz nje napravila, što je još mnogo važnije nego samo dobiti bitku. Ja nekako zaista smatram i zadržavam tu skromnost za sebe da sam ja ipak samo heroina svoje priče. Potpuno je u redu da žena, devojka, ovu borbu ne dobije onako kako sam je dobila ja. Jer mnogo dobijam poruka putem Instagrama, ja nisam tako hrabra, ja kao ti, ja ne mogu ovako kao ti, to je skroz u redu. Ja nisam tu da namećem svoju snagu, već samo da dobrim primjerom pokažem da može. A Ana Dornik je Božje dete. Božje dete, sasvim sam sigurna u to sada, jer Bog nam da neke izazove životne, uvek u onoj meri koju možemo da podnesemo, samo što je pitanje da li verujemo mi u to. Ana Dornik je neko ko jako voli život i veliki sam filantrop i prosto sam ostala ushićena svojim postojanjem i u bolu i u patnji, jer lako je biti radostan kada je sreća u izobilju. Osim što je postala autoritet u podizanju svesti o prevenciji raka dojke, Ana je kroz svoje udruženje posvetila svoj život edukaciji i pomoći drugim ženama. Njene radionice i tribine širom Srbije pomažu onima koji prolaze kroz slične borbe, pružajući ne samo savete, već i osjećaj zajedništva i podrške.